meni se jednom osmehnula sreća, donela mi tebe na krilima svojim. Borka, prvi put emocije u Nikad nije kasno s tvoje strane. Pa šta se desilo na sceni, zbog čega si se raspala? Da, pa mnogo volim ovu pesmu kao prvom. Pevala sam iz razloga što su od mene mnogi tražili da je baš opevam večeras. I jednostavno te reči koje je meni uputio gospodin Haridžinović su mi tako kao melem. I tako su mi imponovale i baš me dotaklo to i stvarno mi mnogo znači. Ljubavni život tvoj nam je nekako postao sfera interesovanja, barem kada si ti u pitanju i tvoji nastupi, Nikad nije kasno. Da li se tu nešto promenilo? Pa ja moram da kažem da, kako bih rekla, da komuniciram sa određenim osobama i da sam zadovoljna i na putu sam, možda da budem srećna. Da li to znači da si već stupila u komunikaciju, u neku malo Jesam, bližu? Da, stupila sam u komunikaciju, komuniciramo i tako je. Znači da ih ima više, komuniciramo? Pa ne. Jedna osoba je u pitanju, ne više. Znači ima naznaka da će se nešto u tvom ljubavnom životu konačno promeniti. Pa ja bih to volela i valjda će to da se desi. A šta kaže za tvoje učešće u Nikad nije kasno, ti daje podršku? Da. Šta ti je poslao danas pred snimanje emisije? Pa da navija za mene. A nije došao? Ne. Hoćeš da nam otkriješ da li je to veza, to jest komunikacija na daljinu? Komunikacija je, mislim, u smislu upoznavanje i tako, pa sad vidjet ćemo. Kako bi rekao Žika, malo da šaljemo poruke, čačkamo i tako. On to kaže malo da se testira. Da, jeste, testiramo se, tako je, to je prava reč. Jeste. Da li je predložio neki susret u skorije vreme? Pa možda će i to da usledi, ali za sada je ovako sve okej. Okay. Mislim, polako. Ne žurimo. Čuda ti, donela te sreća meni i ne da te drugoj želi.